Ja zaista smatram da je to jedna veoma važna tema i da se o tome treba govoriti više i češće i meni je drago što ste me vi pozvali da pričam o ovoj temi. Ja se na poslu koji radim ne bavim ovom temom, ali zapravo mi dosta radimo i mnogo smo i godina i truda i volje uložili u ovu temu. Tako da bih ja te dve stvari razdvojila. Jedna, s jedne strane, dakle u organizaciji u kojoj radim, postoje ljudi koji se bave tom temom i uvek sam zainteresovana da od njih saznam mnogo toga kada je reč o ovoj temi, a s druge strane, privatno, sam veoma aktivna kada je reč o ovoj temi. Kao što ste vi već rekli, to jeste ogroman problem. U našem društvu još uvek ne postoje dovoljno jaki mehanizmi koji bi sprečili ovakve situacije i zapravo sprečile nasilje u porodici. Ono je najizraženije kod žena, ali bih ja naglasila da koliko god to može da neobično zvučalo, ono postoji i prema muškarcima, ali i prema starijim licima i da se, ja bih rekla, dovoljno ne govori o tome i da je to nekako tabu tema i da bi prosto možda mogli i da pričamo o tome više i češće. Vi ste pomenuli i muškarce. Da. Ono koga smo možda zaboravili, a ko su u stvari najveće žrtve porodičnog nasilja su i deca. Drago mi je da ste to pomenuli. To je nešto o čemu sam zaista želela da govorim, jer to jeste tako. Deca se uvek stavljaju u neki drugi plan i čini mi se da roditelji često ne misle o tome dovoljno. To je neka moja pretpostavka. Na svu sreću nikada u životu nisam bila u takvoj situaciji, ali znam i decu koje su bila u takvoj situaciji i roditelje koji su takvu situaciju svojoj deci priredili, tako da bi o tome isto trebalo da se priča više i oni su zapravo najveće žrtve. Te posledice i taj emotivni stres koji deca doživljavaju na njih ostavljaju velikog traga i od njih nažalost, to jest većina njih nažalost postane nasilnik ili nasilnica s obzirom na to da su takva ponašanja nekako usvojili i prisustvovali im ili postanu osobe koje imaju traume pa se na neki način teže upuštaju u partnerske odnose i slično. Šta uraditi da se smanji broj porodičnog nasilja nad ženama? Šta uraditi? To je dobro pitanje. Ja verujem da mi svi kao pojedinci treba da delujemo i da se o ovoj temi više interesujemo. Nažalost, često prisustvujem debatama gde su žene same na neki način, kako bih to rekla, neke od žena smatraju da su žene zapravo nekada krive same za svoju situaciju. S druge strane, mislim da bi trebalo da se muškarci više informišu o ovoj temi i da budu učesnici različitih debata i ostalo. Institucije su naravno ključ i ono što nama ovde fali na Severnom Kosovu je sigurna kuća. Sad, s druge strane, čula sam da je ona u izgradnji i to je zapravo dobra vest, samo se nadam i verujem da će ona raditi po standardima koji moraju da postoje kako bi ova institucija funkcionisala pravilno. Pomenula si institucije. Gde škripi kada su u pitanju institucije i kada je u pitanju ovaj problem? Pa to je, Željko, jedno pitanje na koje ja verujem da ne mogu da dam odgovor. Ono što mogu da kažem je da mi se čini da se često politička situacija koristi kao instrument i da se često sve teme na Severnom Kosovu ispolitizuju u smislu da se negde nađe izgovor da zbog kompleksne političke situacije nemamo ovo ili nemamo ono. Na svu sreću, ono što sam ja čula je da se ovaj problem rešava sada, pa da će postojati sigurna kuća koja je zaista od neprocenljivog značaja. Zato što su naše žene do sada morale da idu u sigurne kuće na jugu. Naravno, nemojte pogrešno da me razumete, to ne znači da ja smatram da im oni nisu pružili adekvatnu pomoć, svakako da jesu, ali koliko žena se zaista osjeća sigurno da sa svojom decom ode na jug. To je neka druga tema o kojoj zaista možemo da pričamo do sutra, ali to i nije tema našeg razgovora, tako da bih tu završila. Kada je u pitanju nevladin sektor, vidimo da mnoge nevladine organizacije se bave ovom problematikom nasilja nad ženama. Koliko je zapravo to efikasno i koliko smo u minulih par godina mi uspeli da na neki način ovo pitanje podignemo na jedan veći nivo?
Pa pazite, ja verujem da je to veoma važno, ne zato što ja radim u nevladinoj organizaciji, kao što sam već rekla, ja se lično nisam ni bavila tom temom, ali moje kolege jesu i to su izuzetno kvalitetni ljudi i zaista se time bave pre svega iz ubeđenja, a naravno, s druge strane, to je i njihov posao, tako da ulažu velike napore u sve to, da bi i osigurali podršku donatora. Šta da kažem, prosto... Da li se može više? Pa ja verujem da može i da mora i primećujem da donatori zaista imaju dosta sluha i da po nekim podacima koje sam baš danas čula, situacija kada je reč o nasilju u porodici je negde izmakla kontroli. Prema nekim statističkim podacima situacija u 2018. je bila lošija nego u 2017. Dakle, mora se više i mi generalno kao zajednica moramo da radimo na nekako rešavanju ove pošasti društva, a s druge strane i nevladine organizacije bi trebalo da su aktivnije kada je reč o ovoj temi konkretno. I još jedna stvar, ono što sam već i pomenula, to je da institucije i generalno i lokalna i centralna vlast treba da rade zajedno na rešavanju ovog problema. Dakle, svi akteri moraju da se uključe i rade zajedno. Imali smo priliku da razgovaramo sa nekim od žena koje su žrtve nasilja u porodici i ono što je karakteristično jeste, osim tog psihičkog i fizičkog nasilja koje preživljavaju, jeste činjenica da oni su u jednoj, da kažem, finansijskoj neizvesnosti, ekonomski, nezavisne i to je jedan ogroman problem sa kojim se susreću. Ja bih se sa tim složila. Mislim da je deo problema i u tome što je svest o nesleđivanju imovine na veoma niskom nivou. Moram da priznam da mnoge žene smatraju da bi trebalo da se odreknu dela koji im pripada na ostavinskim raspravama, zato što prosto smatraju da bi muški naslednici trebalo da naslede sve. To je jedan veliki problem, dakle u tom smislu da žene nemaju nikakvu nepokretnu imovinu. Mislim da je to nešto na čemu treba da se radi i mislim da u tom smislu treba da se promeni svest i žena, ali i muškaraca, očeva, sinova, braće. Ne bi trebalo da tako nešto bude tabu. Dakle, žene imaju podjednako zakonsko pravo da naslede imovinu kao i muškarci. S tim što bi u slučaju da žena nasledi makar jedan deo imovine koja je zakonski i muško i ženska, to je deli se podjednako i na muške i na ženske naslednike, mislim da bi u tom slučaju žene bile ekonomski osnažene i da bi se osjećale kao da ne treba da trpe. Jer je to često slučaj zašto žene ostaju u braku. Dakle, one nemaju nikakvu nepokretnu imovinu, pokretna imovina i to što imaju je uglavnom stečeno u braku i samim tim prosto nemaju gde da odu, trpe nasilnika i naravno to ostavlja ogromne posledice i na njih i na njihovu decu i tako dalje. I za sam kraj razgovora, šta je izlaz iz nasilja koje recimo trpe žene u jednoj porodici? Da li je to borba za porodicu na način da ostane tu gde jeste ili ipak na neki način da preko institucija i nekih, ajde da kažem, zakonskih akata, mogućnosti pokuša da se izbavi svega toga? Ja sam o toj temi razmišljala dugo i nije da sam tek tako došla do ovog odgovora koji ćete sada da čujete. Dakle, ovaj moj odgovor se zasniva zaista na razmišljanju i pre svega na analizi kojom sam se bavila. Ja mislim da žene treba da odu. Bez obzira na to što mnoge žene iz našeg okruženja kažu pa ja sam trpela zbog svoje dece, ja sam trpela zato što bi mi sin verovatno postao narkoman, a ćerka ko zna šta sve ne. Dakle, ja smatram da bez obzira na sve žena treba da ode, zato što su posledice toga, to jest posledice nasilja u porodici mnogo veće nego ukoliko bi se žena prosto odlučila da ode. Ja verujem da je to bolje i mislim da je to na neki način odgovor. Ja se ne zalažem za razvod brakova, smatram da bi trebalo da se nađe način da se takve nesuglasice reše. Smatram da u svakom braku postoje trzavice i nesuglasice, ali zna se kada je
to jest kada se ta granica pređe. Hvala puno. Hvala vama.